Oko 4:30 majka četvorogodišnjeg dečaka primila je poziv iz vrtića i tamo bila već za nekoliko minuta. Sa detetom koji imalo povredu na dlanu i objašnjenjem da se ubolo na iglu šprica, krenulo se odmah u dom zdravlja, gde je dete dobilo antibiotik, a roditelj uput za VMA, da tamo urade analizu krvi iz šprica. Niste dobili taj savjet da neke dete vodite dalje? Ne, od njih samo savjet da idemo na VMA. Mi smo se pojavili na VMA i oni su nam rekli da analizu na viruse ne radi. I sugerisali su nam da analizu na toksine ne radimo odmah, jer je uzorak veoma mali, uzorak krvi iz šprica. Tako da bi najbolje bilo da odemo u neku privatnu laboratoriju. Pošto su svratili u još jednu državnu kliniku, tako su na kraju i uradili. Ali i cela ta šetnja bila je potpuno nepotrebna, jer je, objašnjavaju u Gradskom zavodu za javno zdravlje, uzorak krvi u špricu biološki otpad, potpuno nepouzdan za bilo kakve analize. Zato i apeluju u sličnim situacijama najbolje obratiti se baš njihovoj ustanovi, gde će saznati tačnu proceduru. Potrebno uraditi nulto testiranje, dakle neposredno nakon povrede i testiranje nakon isteka određenog vremena. Dovoljno su 2 meseca za testove koje mi koristimo i nakon 2 meseca će se dobiti definitivan rezultat. Kad su deca u pitanju, ukoliko deca nisu pre tog akcidenta doživala neku invazivnu dijagnostičku proceduru, nisu imala neke hiruške intervencije, onda i ne moramo da radimo to nulto testiranje. 2 meseca čekaće i ovi roditelji ne bili saznali da li im je dete inficirano ili ne. Iako je jasno da se to moglo dogoditi bilo gde, nije bez značaja što se dogodilo baš u vrtiću. Sudeći po njihovom pravilniku, šprice tamo nije ni smeo naći. Prema pravilniku, prostorije i dvorište vrtića svako veče proverava čuvar, u potrazi za svim onim čemu tu svakako nije mesto. Istu proceduru ujutru ponavlja i spremačica. Ukoliko se nešto i pronađe, to se prijavljuje nadležnim ustanovama. Sve to, kažu nam u predškolskoj ustanovi, urađeno je i u ovom vrtiću i prošlog petka. U petak jutarnja procedura je ispoštovana. Ujutru nije špric primećen. Prosto ustanova je u obavezi, ja kao direktor sam u obavezi da pokrenem postupak, da proverim da li je sve ispoštovano i mislim, svi ljudi koji su negde navedeni u tom nizu da se još jednom ispitaju. Postupak će biti završen sledeće nedelje. U međuvremenu radi se na tome da vrtić bude što bezbedniji. Biće uveden video nadzor, uz noćnog čuvara u buduće će imati i dnevnog, a u planu je i sanacija ograde. Sve to ne bi li se izašlo na kraj sa okruženjem, koje postaje, činjenica je, sve nebezbednije.